Znate, prvi korak ka isceljenju jeste da čovek spozna da je bolestan. Da bi čovek zatražio pomoć, mora pre svega da postane svestan svoje nemoći. A dokle god naša braća i naše sestre, koje identifikujemo kao bogate, vesele, zdrave i tako dalje, ukoliko oni nemaju potrebe za našom pažnjom i za našom molitvom, bojim se da naša molitva neće biti delotvorna na njima, jer možemo se mi moliti Bogu naravno za njih i po Božjoj zapovesti, dužni smo to da činimo, ali blagodat Božja treba u svakome čovjeku da pronađe saradnika. Možete se vi moliti za nekoga ukoliko Božja blagodat koju prizivate na njega u njemu ne pronađe dobru volju. Blagodat Božja će se vratiti prazna ili ono što narod kaže, neće baba silom u raj. Ali, naravno, opet kažem, po zapovesti Božjoj dužni smo da se Bogu za njih molimo, da Gospod se dotakne razuma i uma i srdaca njihovih, da shvate da ono najvažnije i najneophodnije što im je potrebno nije ni bogatstvo, nije ni svetska zabava ili svetska radost, niti ovo telesno zdravlje, jer sve ovo pobrojano jednoga dana će nestati i proći, nego da im je potrebno ono večno i ono neprolazno, jer opet po reči Spasitelja, kakva je korist čoveku ako zadobije čitav svet, a duši svojoj naudi, kakav će otkup čovek dati za dušu svoju. Dakle, da se pomolimo Bogu za njih, neka Gospod se dotakne njihovih srdaca da prosto shvate da se ne možemo spasiti sve na mekim dušecima ležeći, duvan pušeći. Dakle, potrebno nam je nešto veće i više od toga.